Ok ljudi, znači ako vas zanima zašto nema uopće tako dugo videa, zato što ja pokušavam napraviti videe da imaju više kvalitete i da su bolji. Tako da, uskoro će izlaziti videi Minecraft hardcore preživljavanja. Tako da, nadam se da će vam se sviđati i stiže onak za koliko? 3 dana možda, ali ne znam točno će biti 3 dana, tako da vidjet ću. I znači nema videa zato što se trudim da napravim najbolji video što mogu. Tako da svi ostavite taj like i subscribe da me podržite, da nastavim raditi videe i da. Tako da ne brinite se, neću onak prestati raditi videe, nego samo pokušam napraviti bolje video što mogu. Tako da svi ostavite taj like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!